30. godina 19. veka, knjaz Miloš Obrenović je ovdje u Smederevu sagradio vinogradarsku kuću baš na ovim padinama. Uz kuću je provišao podrum, pa je onda napravljena mala kuća, vila. Tu je bila prva mala kuća, pa je onda napravljena vila, pa je po nalogu kraljice Natalije arhitekta Ilkić proširio i dodao ove dve kule. Vremenom je rasle, kako su rasle potrebe, kako su rasli apetiti, gosti su dolazili. I kralj Milan i kralj Aleksandar, pa su i Karađorđević ovdje obitavali ne baš rado i često, jer je Smederevo bilo prilično obrenovićevski grad u ono vreme. Pa i posle raznih ratova, razni drugovi, pa i gospoda volili su pa i ovdje da dođu. Ovdašnji podrumi koje je Miloš začeo su bili vrlo zanimljivi i vrlo sadržajni. I vrlo primavljivi. Pa dobro, osnovno vidjet ćemo. A i kvalitetni, da vidjet ćemo. Kažemo, da vidim. Nije ni čudo, s obzirom da je Milorad Pavić u svojoj knjizi Predao slikan čajem upravo opisao ovu vilu, ovaj prostor ovdje, pogled odavde i ove vinogradi, jer za bistrih dana posle kiše vidi se jasno Javale, Javalski toren, ili se vidi i Vršački breg i Vršačka kula, tako da je ovo jedno od lepih mjesta. I što je interesantno, ovaj deo Smedreva zove se Plavinac. E, da, to sam čula. Plavinac se zove zbog ovih vinograda koje su vinogradari prskali plavim kamenom. I onda kada dođe vreme prskanja, bukvalno sve se plavi od plavog kamena, znači ono, u obilju zelenila, šumaraka i tako dalje, odjedno vidite jedan ogroman plav prostor. To je prema obali Dunava. Inače, ceo ovaj potez Smederevlja, kako se zove ovaj deo, naziva se danas, naravno, Srpskom Kalifornijom, jer ovdje sve voće i sve ono što priroda daruje jedno mjesec dana zri ranije nego u unutrašnjosti Srbije, upravo zbog ovog Dunava koje pojačava svetlost i sunce. Tako da je ovo jedan bogom dan prostor ljudima koji nekad umeju, nekad ne umeju da ga lepo iskoriste. Pa nekad dignu vinograde i sade grožđe, posle toga naprave železaru pa prave gvožđe i tako dalje. Onda smo stalno zbrkani, ne znamo gde smo, levo, desno. Ali ajde da vidimo vinograde, a? Naravno, vinograde da vidimo, oni su važni i zbog Dunava. Da. Ono što ja mogu da kažem, a to je da je sreća što se vrši takav nadzor i sve, da ovo već nije završilo u rukama, recimo, nekog velikog uvoznika ili izvoznika ili vlasnika. Ili nekog tajkuna. Ja neću to tako da nazovem. Ali hoću da obratim pažnju na ovu milinu. Vidi, stvarno se vidi jednog toranja. Jao, kakav čokot, ljudi moji, pogledaj. Znači, ovo ovako može da podsjeća, recimo, na bliži komšiluk Slovenija ili dalje Švajcarska i tako. I ono što raduje, to je činjenica da su ljudi u Smederevu počeli, ne samo u Smederevu, nego u Srbiji, da se vraćaju ovoj proizvodnji vina i interesovanju za vino. Jer Smederevo je bilo dosta dugo onako veliki proizvođač, bila je velika robna marka Smederevka. Pitanje je sad to, ali je za špricare, za kafanu, to bi ovdje... Smederevo je bilo veliki izvoznik uopšte vina i grožđa, da, u 19. veku Smederevo se na grožđe i digla. Čuveni plavi, kako se zove, Grom, je li tako? Ne, Plavinac i Zlatni breg se ovdje proizvode, ta vina, ali smederevska vina se baš, Smederevo je kao varoš praktično iznikla zahvaljujući vinima i grožđu, koje su sa pristaništa išla u Austro-Ugarsku. Došli smo dotle da sada Smederevka kao brend su pravi u Kavadarcima, pa se pravi još u nekim mjestima. Pa dobro, da, prave neko Tikveš, Kavadarc, Tikveška Smederevka, ali nema Smederevka. Ja se nadam da će ovaj trend dalje popularno vino. Pa popularne. Ali s tim što više nije i Smedreva. Samo ovdje kod nekih starijih smederevskih familija mogu da se nađu čokoti autohtone Smederevke. Znači one stare Smederevke, ovo su posle sve ukrštene sorte i tako dalje na bazi Smederevke. Možemo mi to da vidimo? Ma nego kako, to sam teo da kažem, da ne pričamo mnogo nego da... Što da vidimo, da pijemo, da probamo. Da pokažemo. Idemo u podrume. Nalazimo se u Smederevskom vinogradarskom podrumu
koji je osnovan 20. maja 1909. godine. To znači ove godine stogodišnjica? Da. Da. Ovo je naš domaćin, da kažem. Zovete se kako? Pa, ja sam Snežana Jovanović. Po zanimanju sam diplomirani inženjer prehrambene tehnologije za tehnologiju vina i alkoholnih pića. Kako je to bilo pre 100 godina ovde? Baš me interesuje. Pa ovaj... Mislim, ne znate vi, naravno, nego prosto iz istorijata, da. Da, da. Pa ovako, na ovom terenu je postojao samo ovaj podrum od 1909. godine, rekla sam vam da je osnovan. I u ovom području je organizovana vinogradarska proizvodnja i prerada grožđa koja je poznata u ovom smederevskom kraju. Tu tradiciju je nastavio poljoprivredni kombinat Godomin, tako da je ovaj podrum pripojen poljoprivrednom kombinatu 1946. godine i poslovao je u ovom sastavu. 1908... Hoće nastaviti ovaj poslovanje Godomina, to ne znamo, jel? To ne znamo, za sada ne znamo. Spederevci, ja se nadam, da. Da, da. Pa trebalo bi da zaživi vinarska proizvodnja, pošto je ovo, znači, dominantan kraj, ima povoljne klimatske i ekološke uslove za razvoj svih sorti grožđa. Koji je bio kapacitet, baš me interesuje? Kapacitet ovog podruma je 500 vagona, znači to je smeštajni kapacitet podruma. A u ovom podrumu, bilo, u drvenim hrastovim bačvama. U drvenim hrastovim bačvama, da. U kojima, nažalost, sada više nema. Vidim, nema, tako. Nema. Sve što je bilo, to je prodato. Čuvat ćemo, punit će se to. Da. Ovde su se prerađivale najdominantnija sorta grožđa Smederevka i od nje se proizvodilo kvalitetno belo vino Smederevka. Pored Smederevke gajene su sorte Rajnski Rizling, Italijanski Rizling i vrhunsko vino, vrhunska sorta grožđa Sovinjon i Traminac, koje su prerađivane u ovom podrumu. Mogu da vam kažem, znači, da iz istorijata našeg podruma ima zabeleženo da smo učestvovali na raznim ocenjivanjima, međunarodnim i našim, u bivšoj državi. Tako da se ponosimo tim našim kvalitetom. Zaista je Godomin bio jedan od dominantnih proizvođača. Izvozili smo dosta vina u Rusiju, Nemačku, Ameriku, baš iz ovog podruma. Ja predlažem, evo, dajemo ruku da napravimo razgovor vrlo brzo u malo osveženom ovom podrumu i ne samo ovom, nego sa novim količinama svih smederevskih sorti najboljih. Nadajmo se. Ćemo, pogledamo sad. Ajde, malo proštavamo. Može. Izvolite vi, slobodno dođe. Eto, znači, to su zapremine bačve, su različite. Ima ih od oko 1000 litara, pa sve negde do blizu vagon su zapremine. Svaka bačva ima zabeleženu svoju litražu, vodi se po podrumskoj dokumentaciji. Ova bačva ima, recimo, litražu 9100 litara. Da, da. Znači, bilo je interesantno, u drvenim hrastovim sudovima je najbolje čuvati vina, jer se postiže optimalna količina svih aromatičnih materija, što daje najbolje ono što je potrebno kvalitetu vina, znači da bi se postigla odgovarajuća organoleptika. Temperatura je konstantna. Koliko otprilike? Od 8 do 10 stepeni. Mi smo se od Smedereva vozili, boga mi, jedno pola sata. Doveo si me na stvarno skriveno neko mesto. Ovo je skriveno mesto, ali u stvari ovo je još jedan dokaz da, kako smo kukali na početku, znaš da je u Smederevu, jako je to vinarski kraj, voćarski kraj, zamrlo, u stvari nije, ja polako otkrivamo tajne, da se u Smederevu revitalizuje ljubav i želja za ponovnim pravljenjem vina. To je sve, tu smo kod naša druga Zokija, Gitarića, hvala lepo, i što si našao vremena za nas, znam da je sad vreme ono glavnih poslova i sve, ali evo tu smo. Reci mi, gde se nalazimo, u kom prostoru ovde sada? Meni, ja pre svega da vam poželim dobrodošlicu i drago mi je što ste danas kod mene. Za takve goste uvek mogu da izdvojim vreme. Evo, trenutno se nalazimo u flaširnici, znači prostoriju za pakovanje vina. Pored nege vina, nega vina podrazumeva i može, to je jedan proces odležavanja vina koji može da potraje dosta dugo. Da bismo vino ubacili u boce,
Znači, neophodno... I da bi ono došlo do nas? Da bi ono došlo do nas i da bismo uživali pijući ga, nezaobilazno je da odradimo neke tehnološke mere. Pre svega mora da odradimo par nekih filtracija. Mi trenutno ne možemo da demonstriramo proces punjenja, zato što je to jako zahtevno. A ovde se puni, zaravno, izvijenite. Pa trenutno, naravno, punimo na ovom mobilnom punjaču, koji u završnoj fazi mora da se prikači na jedan mikrobiološki filter. Mikrobiologijom sprečavamo da sve mikroorganizme da ne dopru u bocu i izazovu kontraproduktivne stvari. To je najbolja metoda i najbolji način filtracije, zaštite. Zašto? Do sada, da kažem, starim vinarijama i držanim, uglavnom se to radilo termičkom obradom, gde se naruši harmonija. Termička obrada podrazumeva zagrevanje vina na izmenjivače toplote i gde se tom vinu naruši harmonija. Na ovaj način ono zadrži organoleptiku onakva kakva jeste u odgovarajućim sortama. Ja mogu da potvrdim jednu stvar. Pošto sam sad ovde video ovu kajsivaču koju smo malo pre... To su tajne za vas, ali za nas nisu. Imali smo priliku i čas da probamo ovu kajsivaču. I ona je potpuno zaštićena i toliko prija da je to strašno. A ovde vidimo šta je, recimo, sve u spektru vaših... Pa evo, ovde je prikazan deo proizvoda. Pored vina, mi se bavimo i proizvodnjom rakija. Recite vi meni od vina. Ja sam čula da je kod vas najbolji ovaj Cabernet Sauvignon. Pa, naravno, Cabernet Sauvignon ili crni Sauvignon kao sorta predstavlja vrh kvaliteta grožđa. A samim tim, ako se znalački ukomponuje i odradi kao finalni proizvod, i samo vino je predodređeno da bude dobro. U ovoj cisterni se nalazi vino proizvedeno 1999. godine. To je kupaža Smederevke, naše autohtone sorte, nezaobilazne. I italijanskog rizlinga. Dobro, vi meni došli. Evo da nazdravimo. Bolje vas našli. Živjeli. Sve u svemu, raj na zemlji. Mislim, zahteva veliko angažovanje, veliki posao, veliki trud svakako, ali ovaj... Mislim, i veliko zadovoljstvo kad čovjek može na kraju da... Mora da zapamtiš jednu stvar, sad. Kad si sve ovo čuo, znači mora da se pije s više mere uživanja i poštovanja prema onome što pijemo. Ne ono da se šljemo, nego ovako kad čovjek lepo sazna... Znači sad ovako, evo ja sam negativan primer. Ja sam negativan, znači ne ovako. Nego pokaži, evo ovako. Da odimo ljude malo na mali grad, na dvor. Na dvor, pa da vam, da vide. Ćao, ćao. Evo nas. O, ti si ovde već od Jerine, jel? Čekaš nas. Normalno, normalno. Dobro, da mi dana. Ajmo. Idemo na dvor. Idemo na despot od dvor. Ajmo. A evo, poneo sam ti, vidi kada imaš, pa daj to podeli. Vinarije Srbije. Da. I za tebe sam ponao, javi se jednu. Hvala.
Čudan sam igra Smedreva, mi smo prepoznali svih likova inspirativnih. I bili smo juče, na primjer, na onom blues, kad smo svirili, pa smo pričali o Ljubiši, pa smo o Bošku Šidu, setili se raznoraznih likova i čuvenog Pere Pekara, Pere Omladine, koji je zapravo bio bodin zadatak na fakultetu i Sare Magare. Da. Ove, tako da je ta smedrevska priča vazda bila u nama i u principu ono što je nas držalo i što je mene i Bodu vratilo u tu priču posle otprilike 20 godina. Bode otišao u Beograd i ostao u Smederevu, različili su nam se malo puti. Upravo smo se zbog te smederevske priče ponovo i vratili. Yes. Zbog to nekog fazona, zbog to nekog duha koji obstajava u nama. E, pazi, ne liči na prokletu Jerinu, ali ćemo je uvesti. Probat ćemo da je uvedemo u dvor prokletu Jerinu. Ajde, pa ćemo spustiti. A? Pa, provalit ćemo. Provalit ćemo. Ispod onog krsta piše, ostalo je zabeleženo, znači, Tiktor su despotovo. V Hrista Boga, blagoverni despot Đurađ, gospodar Srbljem i pomorju Zetskom, sagradi grad Siv, leto 1430. Prevedeno, tamo piše 6000 i neka godina od nastanka sveta, ali tu je ostao zapis kada je mali grad postavljen kao grad. U tom nekom vremenu status grada srednjevekovnog sa velikim G, kako bismo danas rekli da može da se napiše, imali su Rim, Carigrad i Smederevo. To je bio kulturni centar Srbije, ali kulturni centar ovog dela Evrope, jer su na Despotovom dvoru i knjige pisane i Kir Stefan Srbin je stvarao muziku i Despot Đurađ Branković je doneo Mošti Svetog Luke u Smederevu, otkupio ih na Rogozu. Od Turaka. Mošti su u Italiji završile, pred pad Smedereva. Tamo su temelji jedne crkvice, ali nije sigurno da je to crkvica u kojoj su bile pohranjene. I pred pad Smedereva Mošti su krenule i putem preko Bosne, su otišle u Italiju. Tamo su praktično, tako su sačuvane, jer Smederevo posle kada je palo... Ja sam pretičao modernog dečka mladića. Ja kad mi treba neko znanje, ja kako želim... Samo uključiš. I tiki uradi se. Što znači da možda mi isključiš kad treba? Ne, to ne. Teško se isključiš, ali se uključuješ. Ba da. Dobro, ali Sveti Luka je zapravo... Praktično, Sveti Luka je, mislim, Smederevci to još uvijek ne znaju, pa je zvanična gradska slava drugi dan Vaskrsa, a eto tako Lučin dan nam prođe. Onako, mnogi Smederevci ne znaju da je zapravo Sveti Luka zaštitni grada Smedereva. I to je, ostao je zapis da je prenos moštiju Svetog Luke u Smederevo bio većma od olimpijskog pozorišta. Kao spektakl. Vidi kako je to lepo rekao. Kao spektakl. Baš tako je nazvan taj događaj, jer je spektakularno bilo. Narod je dočekivao i despota i vojsku koja je bila u pratnji. Još u Godominskom polju su na kolenima dočekali Klečići, dočekali Mošti. To je za neku Srbiju onog vremena koja je bila pred padom praktično bilo neko duhovno uzdignuće. Naravno, nije se moglo spasiti onoga što je donela turska vojska. O, dobar dan, želimo. Čekaj, znači, može se uđe, da? Ajde, pošto je Bode. Slikamo nešto. Ajde, nisi se najavila, pošto je Bode tu. Evo, pogledaj dole. Slobodno se nagli. Pa ne, ovde si pecala. Ne, kako si. Jesi pecao ti? Ovakav kanal je postao svud oko tvrđave nekada. To je bio kanal zaštite. Pa da. Da ne mogu baš tek tako da pređu. Smedrevo spada u vodene grade. Digne se most i gotovo, da. Ali, ajmo mi unutra u dvor. Ali šta sad dešava? Nema ribe više. Pa tomo. Alo, ribo, idemo. Ribo, nema. Eventualno može da ti bude zanimljiv i podatak da, ne preko ovog mosta, ali kad zgazimo tamo, da ćemo možda zgaziti u neku stopu nekog od srpskih svetaca. Jer su Petero... Brankoviće su posvećeni, kanonizovani su kao sveci. Despot Stefan Slepi, srpski sin despota Đurđa i despot Grgur, drugi sin despota Đurđa, kanonizovani su kao sveci. I potom Sveti Đorđe, Mati Angelina i tako dalje, to su njihovi potomci. Ali ova dvojica despotovih sinova su sveci i ovde smo sada u dvoru gde su oni verovatno kao deca igrali dok ih neka sudbina... Nije drugačije zapisalo u istoriji.
Ali ovo je baš bukvalno dvor despota Đurđa. Ovo je najidealniji prostor za bilo kakvu scensku umetnost ili prikazanje, bilo da je u pitanju film, muzika, pozorište, šta god hoćete. Akustika, božanstvena, ludilo, evo možemo. Dva! Strašno. Probaj još jedan pod potom. Strašno. Sine! Ali nećemo tek znači. Nećemo. Ne, fantastično, ovde su uslovi. I to... I se igraju predstave? Pa dogodi se nešto, dođe neki, bili su Bugari neki opera, čovjek je od Vilice mu ispala. Pa praktično, ko god dođe ovde u ovom prostoru da svira, odušuje se fenomenalnom akustikom. Mislim, akustika je stvarno fantastična. Ovde je baš bila ona sala... Neiskorišćeno. Ja sam igrao u Budvi, to je Citadela, to je sme. Mislim, ne želim ništa da ovo je ono, ovo je prostor koji... Ali realno poređenje, jel da? Realno poređenje? Realno poređenje je nemoguće, pošto je ovo sve u korist ovoga, izvinjavam. Ja predlažem da za sam kraj učinimo napor i pređemo ovih 77 stepenika za sreću do gore i da uživamo za sam kraj i u odjevi za Bellevue of the town city Smederevo. Da. Ajmo gore. Ajmo polako. Posle ovog vina valjda ćemo moći. Moći. Sad već pogledaj. Ja ću lakše, se kladimo. Ajde pogledaj sad već. Ko će pre? Ja neću da, ja nemam vremena da žurim. Koliko ima stepenika? Broj. Teško se priču. Pa kako se? Pa ne. 42, 43, 44. Reci mi, da li je vredalo da se penjemo ovako? Kako nije? Ovaj pogled, mislim, ovo je božanstveno. Vidi, pošto bi ovde zaključili tu priču o tom mom nekom rodnom kraju, skriveno mesto tvoje duše. Jeste. I pošto je dominiralo vino kao piće, a i uopšte sve ove lepote, ima i oca, mislim da zna neku... Pa dobro, da, Maksimu. Ne, kažu da su tri najvažnije karakteristike dobrog vina. Prva je da je hladno, druga... Da je džabe. I treća, da ga ima koliko hoćeš. Da ga ima mnogo. Međutim, mesta na kojima smo mi bili potvrđuje ono drugo što bismo mi volili da se vrati Smederevo, a to je da to budu vina koja se malo piju, ali se mnogo i dugo pamte. I mislim da smo imali ta neka lepa mesta kao neku preporuku za sve ljude koji bi želeli da vole Smederevo onoliko koliko ga mi, Smederevci, volimo i onoliko koliko ono postoji u vodi da ga malo pa vrati u naš grad. Vodo, hvala ti. Hvala tebi što si mi dala priliku da se ja ponovo podsjetim svega ovoga, a i da eventualno nekom skrenem pažnju.